Forse ima Supreme Nexus ovde, Riot je izbacio bonus party IP, o ovom sam pričao, onim LOL lovostima. Čemu se radi? Kad igrate sa drugarima, dobijate više IP-a. I to dosta više. Kad su opuštili, odmah su pustili ovaj večeras. Znači, vi ste gledati ovaj klip negde ujutru, veče pre, i trajaće dve nedelje. Zbog čega će ovo trajati dve nedelje? Zato što Riot nije još siguran kako će ovo raditi, da li će ono, ljudi lepo prihvatiti, da li će se isplatiti, i kakve će partije biti, jel, pošto će ljudi sad teti što više da igraju sa drugarima zbog bonus IP-a. Pustit će ovo na dve nedelje, ovo će trajati toliko i onda će ugasiti ovaj bonus party, Ravac neće ga ugasiti zauvek, već će ugasiti ali da skupi informacije, statistiku, šta već se vide kakve su partije, koliko ljudi je igralo, koliko je stvarno više ljudi počelo da zove drugare, šta već, i jeli, da vide koliko su IP-a dobili, da se ne dobija previše, jeli, bilo bi jako glupo da ključujete sve heroje albuma, mora malo i da platite neke pare, od čega će raditi da živi. Tako da, u naredne dve nedelje, znači sad je, ovaj, samo sekund, sad je prvi, ne, već je treći mart, bogati tvoga, do 17. marta ćete moći da igrate ovaj bonus party IP, jeli, kad igrate sa drugarima. E sad, kako funkcioniše ovaj bonus IP? Jeste, sa što više drugara igrate, to ćete imati veću šansu da dobijete. Neće svi ljudi dobijati isto koji su u vašoj grupi, već će svako dobiti različit broj. Neko će dobiti 5 puta više, ne znam, ovo u stvari 4 puta više, neko 6 puta više, neko 8 puta više, neko čak i do 16 puta više. Kako funkcioniše kad ste vi sami, nikakav bonus IP ne dobijate. Znači, ako igrate solo, Q, rank, šta već, ovo ne radi. Ako igrate u grupi sa dva lika, imate ovaj foru da dobijete jedan od vas do 4 puta veći IP. Ako igrate vas troje, onda imate fore, dobijete do 6 puta veći IP. Neko će možda dobiti 4 puta, neko 6 puta, neko neće dobiti ništa. Grupa od četvoro možda da dobije 8 puta veći IP i full pre-made grupa, jel ima šanse da dobije do 16 puta više IP-a po partiji. Znači, ovo nije celokupan IP, sad ono da vam se računa i first win of the day, pa vi dobijete 18.000 IP-a po partiji. Ne, već vam se računa samo onaj IP koji dobijete za tu mapu što ste odigrali, onaj prvi deo tamo, na? I moram da vas podsjetim da se različi taj IP dobije na različitim mapama, znači Twisted Tree Line, Dominion i Summoner's Rift. Moja preporuka je da igrate Summoner's Rift, zašto se na toj mapi dobija najviše IP-a i tako će ovaj bonus biti veći, mada Dominion partije traju kraće, ako ćete baš brzo nafarmati IP, moje savjet da igrate Primed, Paid, Dominion i da furate to ovaj, non stop. Zašto su partije kratko traju, dobija se sasvim solidan broj IP-a, još kad se ponoviš to sa 16, bit će skroz dobro, ali partije ne traju 8000 godina, ono, posle određenog broja nestane ni po jedna, tako da ne može trajati 40 minuta, sigurno. Tako da, jeli, zovite četiri drugara ili nađite neke nove, nije bitno kad imate, to jest kad ste dodali tog prijatelja u friend listu. Ovo kako dobijate IP, stvarno ne mogu da vam objasnim jer random skroz nije Riot da otkrije kako će dobiti, šta će dobiti, možda dobijete, možda ne dobijete. Određen broj ljudi će usreti da dobiju baš puno, do 16 puta, ali ovo se neće često dešavati. Možda vam za cijele dve nedelje kako budete igrali, možda samo jednom usre da baš puno dobijete, tako da ne trebate očekujete previše, ali da ćete dobijati dosta više IP-a svako hoćete ako igrate sa full timom, jeli, sa pet primed ljudi, to je svi još četvoro. Tako da, eto, uživajte, dok možete, naravno dve nedelje, ako ste skupljali za nekog heroja ili hoćete da kupite rune, masterije, šta već, masterije se ne kupuju rune ili runepage-ove. Onda je prava prilika na dve igre, ovaj, nedelje da nađete nekog igrate zajedno i rokajte. Baš napisite, ono, baš me zanima ko je uspeo da dobije najviše, najviše IP-a, jer ako dobijete neku bolesnu sumu, ono, preko 1, 2, 3, 4, od jedne partije, obavezno mi javite ovdje u komentarima, baš me zanima ko će ovaj, osvojiti najviše IP-a u partiji. Tako da, to je to. Ako ima neki pitanja, molim vas, postavite ovdje u komentarima videa, javite mi se na Facebooku, Twitteru, pratite me, Google+, subscribeujte se na kanal za još vesti o League of Legends ili nečemu drugom skroz, i to bi bilo to. Party Rewards krenuo, dve nedelje posle toga gase, da li će vratiti opet, da li neće, zavisi od vaših komentara i ili kako vam se svidjelo to, tako da budite sigurni da pohvalite ovo i da lajkujete moj video, kad radite vidite da ste vi lajkovali moj video, vi će sigurno produžiti ovo, tako da, vidimo se nekom sljedećem prilikom, pozdrav!